na Bogojavljensku noć. Peku se kesteni, lome se poveče, a venci smokava i praporci se pokače u prednjoj sobi moga bađe. Čudo je navike moć. Kao pod zastavom društvo se sastalo pod istom ikonom za crnim švapskim astalom što pamti svadbe i dađe. Uglavnom, gostujem kod kuće, ali moju narav pamte tu. Brbljaju svašta pred svanuće, ali čak ni pripiti, ni da pomenu nju. Čudna je zverčica, strast. Od one ljubavi, zbog glupe svađice, u buri ćutanja potonule su lađice i minus na kraju salda. Da li grom odabira hrast ili se pak hrast munjama nametne, zato baš nemam reči, Bog zna kako pametne, to je ta sudbina valjda. Bila je moja zlatna šansa, a tek sam načeo svoj krug. Moj mali, verni Sančo Pansa, moja ljubavnica, saborac i moj najbolji drug. Strašna je prošlosti moć. Prate me duhovi ko gladni vukovi. A moje vreme tinja kao stari trupac bukovi, još jutros gurnut u kamin. Ruža je pupila na mrazu. I što bi rekao moj kum, vučite đavo na tu stazu, a ispred sebe imaš dobri stari izlizani drum. Nikad ne pričaju o njoj. A ja se ne raspitivam. Ukrstim politru i noći, da taj krst se tu i tamo prikiva. Već me i Dunav pretiče. Moja me senka zapleće, ali ništa me se ne tiče i malo šta me pomera i dotiče. Sem kad nje. Na Bogojavljensku noć vašar starudija, društvo sa studija, profesor ruskog, šveroš, doktor Paor i opštinski sudija. I svi smo na pomoć Bože. Silna je ljubav i moć. Ujutra besana još dođe nezvana i kao provalnik mi pretura po mislima i pesmama. A
ali to je sve što mi može. Ne moro hiloća, ti pod kontakle.